nalazi meni sedi ovdje. Sada organizacija će spavati. Dobitnik Neleti dobitnik. Očekih igračnika. Zašto su imali visokomlečnih stelovnih junica i isto toliko Mladen Milan. Siguran sam da je danas radostan dan za veliki broj poljoprivrednih proizvođača, imajući u vidu da će dobiti 420 novih radnih mesta. Ne može da ima bilo kakvu perspektivu i budućnost ukoliko ne ulaže više u poljoprivredu i ne pomaže srpskim seljacima. Ako želimo u tu Evropsku uniju, moramo da znamo da u Evropskoj uniji jedna od najvećih stavki jeste upravo budžet za poljoprivredu. Ako želimo u Evropsku uniju, moramo da shvatimo da svi oni subvencionišu i pomažu domaću proizvodnju. Ako želimo u Evropsku uniju, moramo više da poštujemo sebe,